A šta je ovo? Kako se zove ovaj tretman? Okeansko sanjarenje. To vam je tretman morskim algama, morskim travama, blatom, raznim drugim... Dobro, ne morate sve da kažete šta ste izmiksovali ovde. Kad nas preparirate, gde ćete nas držati? U dnevnoj sobi ili u kuhinji? Vraćam se za 50 minuta. Za 50 minuta? Ej! 50, a vi se potrudite da se opustite malo. Da. Ljubavi, samo lagano, ovde smo došli da se opustimo, uživaj. Šta bre, lagano bre, osjećam se ko mumija bre. Samo nemoj da se pomeraš da ne napraviš bljuzgavicu. Anđelka, šta ako bude požar? Ko će dođe bre da nas spasi bre, bit ćemo ko pastrnke u foliji. Ma, nekakav požar, bre. Spasit će nas, ne Ko će da nas spasi? Kuvar iz 24 Kitchen ima da dođe da nas servira negde. Ne paniči, ljubavi, diši. Bože, osjećam se ko pašteta u crevu, šta je ovo? Meni je vruće. Polako, samo lagano. Šta lagano? Ne viči, bre. Ma ne mogu bre više da budem ome, bre, ne mogu. Ova me je zamotala bre ko... Vidi me. Ima li koga? Ima li koga? Beri se. Šta se dešava ovde? Izvinite, molim vas, zaista, izvinite što vas uznemiravam, ali svrbi me stopalo, a nemam rep da ga počešem, znate.